Sevgerin je dobio potpuno novo objekat vrtića zahvaljujući pomoći pokrajinske vlade. Ovaj projekat je od izuzetnog značaja za našu opštinu jer je godinama unazad postoji problem sa listom čekanja, rekao je Miloš Markov, predsednik opštine Opovo. Mi smo prepoznali to kao jedno od prioriteta, uradili projektno-tehničku dokumentaciju i dobili podršku vlade Vojvodine da uradimo ovaj novo objekat vrtića i stvorimo nove kapacitete, dakle, za upis dece. I to smo i uspeli. 1. septembra ove godine počeo je da radi vrtić, dakle, počele su dve grupe da funkcionišu za početak, dakle, preko 50 deca je upisano ovde u predškolsku ustanovu izdvojeno odeljenje u Sevgerinu vrtića, tako da moramo da kažemo da smo eliminisali listu čekanja ili smo je sveli na minimum. I intencija nam je u narednom periodu, s obzirom da sada nam se postavlja samo pitanje kapaciteta broja zaposlenih radnika i da to povećamo i na taj način zaista dugoročno rešimo problem liste čekanja u našoj opštini. Ovo je istrojeno odeljenje u Sevgerinu, s tim da je ovo po prvi put potpuno novo objekat. Pre toga je to bila jedna prostorija samo u objektu osnovne škole u Opovu. Sada je to poseban, jedan nov modern objekat gde naši mališani zaista imaju najbolje moguće uslove za svoje prve, da kažem, predškolske korake. Nov vrtić nalazi se u sastavu predškolske ustanove Bambi iz Opova. Mališani su podeljeni u dve grupe i imaju najbolje uslove za boravak i rad, ističe Gordana Rajšić, direktorka predškolske ustanove Bambi. Na radost svih nas, posebno meštana Sevgerina, isto tako i dece i zaposlenih, vrtić je počeo sa radom 1. septembra. Mi smo zadovoljni, nadamo se da su i roditelji, nailazimo na poteškoće koje rešavamo, ali radimo. Trenutno je upisano 52 dece, od toga 21 dete pripremni predškolski program i 31 dete mešovita grupa, znači celodnevni boravak. Vrtić je stvarno lep, funkcionalan, vidjet ćemo, znači krenuli smo pa usput ćemo rešavati sve. Miloš Markov naglašava da će u narednom periodu čelnici ove lokalne samouprave nastaviti da ulažu objekte koji su namenjeni najmlađima. On kaže da je u Opovu rekonstruisan još jedan objekat, a da će u Barandi sa Akulama, gde vrtići funkcionišu u okviru škole, u budućem periodu se unaprediti kvalitet i kapacitet tih objekata.